slušao na radiju, je znao sam katal, da ću zbog tebe ja jednom da posjetim glavni grad. Kad sam došao u srednju školu, imao sam drugara, pričao je da bih htio da gledamo Partizana. I 8. novembra na Vitorno blago meni prva utakmica na kojoj sam bio veše derbi. Klaskali se vozom do Megeja oko go, a od Jerkovice čuje svuda grmi oko. Cigana je bilo svuda, ali ste mi sluši zube. Iskupili smo muga, otišli na stadion. Prvi put u svoj životu mogao sam da doživim toga. Samo anegdota, kusta juga veku tome, ne sam cigarinoj. Uši neki kurac koji je danas šampio. Tada shvatio sam kako je prava ludica to. Nije beše mi žao što sam prešao toliko. Prvi derbi kupi smo, sada cigarima dat. Ja u suzet sa sebe peva Žinićeva dva. Od tog momenta godinama išao sam stopom. I kogu puta bez dinara nisam kakvom plotkom. Kogu puta uzmom sve to za neveru. Na jednom derbi upred tek beži izgrao na severu. Shvatio sam da Partizan nisu samo utakmice. To je deo vaspitanja i deo tradicije. Mnoge utice loše, ali mi je pomogao ipak da prođem u životu što mu neće nikad nakon. Nije dobro, znamo ko šta vodi sve i ko okreći dobro. Tada sam se povukao jer shvatio sam ono što nikad nisam želao da kažem. A i tako da Partizan više nije isti kako sam ga smatrao. Da tu nema više žara, sve sam vrtio oko para oko zrcana.